Šta gospodin Miroljub misli o biznisu držanja veverica raznih vrsta i prodaju istih po solidnim cenama? Potražnja je veoma dobra. Ne znam, prvi put čujem za uzgajanje veverica. Ne znam ko će da kupuje veverice, šta, da ih drži kao kućni ljubimci? Ne znam. Možda da ih ono čuva da mu ne kradu lešnike. To je biznis. Staviš. Znači, što da stavljaš lešnike u teglu, to je skuplje nego da nabaviš vevericu. Ovako, vevericu. Vevericu, ono ti završi posao. Vevericu i nju moraš i da hraniš i ovo i ono. Niš nisam o tome razmišljao, to je možda bolje.